Snima se, snima se, Ivana, snima se. Ovo, dobrodošli, čuveni dobrodošli. Dobar dan, dragi naši, evo šta da vam kažem. Da ne kažete da nikad ja i Mira ne kuham. Mira imala sad obaveze, pa ona nije tu, ali evo ja ću vam priprema danas lazanje sa patlidžanom na svoj način, jel? Te da mi to vidimo, šta si to do sada napravila? Ne, ono, tipiš po kuharski, nego na moj način. E, ja sam izrezala dva manja patlidžana i nasolila ih da pustite su tu svoju vodu, jel? E sad, ja ću njih pomaknuti ovdje. Evo ovako, znači, ovako. A ovdje mi je za bešamel, a ovdje mi je za tomatin sos. Hoćeš ti njih prepršiti ili one idu svježe? Kako? Da, prvo ću napraviti ovo. Dobro. I to ću staviti tamo i onda ću pržiti u brašnu samo. Jao, to ne... Vidjet ćete, molim te da se ne petljaš. To je nešto komplicirano, neki recept, a? Čekaj da mi to vidimo ovako, šta ti radiš? Prvo, ja uvijek dorađujem malo ovaj, kako se zove, ovo. Ovo je običan onaj pasirana rajčica. To, ali prvo dodam malo luka, onda istresem to. Inače, znam nekad i malo... Iš njega na kockice i sjekla, a? Ja. Inače, znam dodat malo i nekog povrća ako imam, a sad trenutno ne imam. Nismo bili u kupovini. Pa ću samo luk i ovo, i onda normalno bazilikum i ovaj, kako se zove, origano malo ću dodat. I onda ovaj... Čekajte ljudi, nisam to pod stalno tu ovaj... Dok se žena uhoda... Jaj, pa patličane, ja volim patličane, na sve moguće. Ja obožam, prvo ću to napraviti, dvoje napraviti. Onda ću ovaj... Znaš šta, lazanje je super stvar, ali ima pripreme oko njih da se ubiješ, ono. A to stvarno ne praviš često, onak eto, ajde kad smo svi... I to ljudi, s obzirom da njih niko ne jede, ja ću evo u ovu malu vatrostalnu zdjelicu napraviti. I dosta je, i dosta je. Tako da... I ne trebati više. Ako se ko predomisli za uzet opet... Tako da, ide. Znači ovo mi je za bešamel dovoljno, jer pravim ovu stvarno malu. A dobro, znači vamo smo počeli tinstat luk, jel tako, to ti je da za paradajz sosa? Ovo ću malo smanjiti. Da, ovo mi je za paradajz sosa. Inače uvijek ovako pravim. Mislim, ljudi, ja sam daleko od savršene kuharce, ali... Ma, to će biti, Ivana. Ja sam kad vidim moj patlidžan, me odmah dođe volja za jelo. Eto. Ja ga obožavam, znači u svim varijantama. Tjesteninu s njime, šta ja znam. Ja ga ubacujem i u sataraš, vjerujem. U sve živo, znači sve. Treba će meni pjenjač. Za čega? Za bešamel. Moš komotno s time, ne boj se. A, da mi neće grudice ostati. Neće ostati grudice, ne boj se, pogotovo ne tolika količina. Slobodno, vjerujem. Budi bez pobrige. Ajde. Bez pobrige. Da se sad neću zanijeti, pa odmah mlijeko. Pa ajde, ovaj. Bude to, Ivana. Ti ti je brašno sreći. Tu je, evo, ja sam ovdje, ljudi, da mi tu ne bude previše. Daj, wow. Ali stvarno je, luk je nešto što najbolju aromu da jemu. Ma, luk je ba, zakon za sve živo. Daj da vidimo kako to ide. Ide. Ja inače, ljudi, volim kad sam sama kod kuće ovako šta radi. A ovako kad mene neko em snima, em tu kraj mene stoji, meni ne ide nikako. Sad snima, sad ćeš ovo, će biti možda 30, 40, 50, 60 tisuća ljudi, a ti Ivana, ništa ono. Pa ja? Šta ti je to? Biće. Ništa ljudi. Da, vidim kako to napreduje kod te. Znači ljudi, evo ga, maslac se topi ili ti puter. Luk nam se ovdje dinsta. Ivana ga na maslinovo ulje stavila. Ja volim na maslinu, inače dosta ljudi kaže kao nije ni baš preporučio ovaj... Kao da se ne peče na maslinovom ulju. Šta ja znam, meni fino šmeka i tako. Ma sve je to super. Ja, ovako ću ja. Da mi to vidimo, kako to te vidi. Znači radite kao zapršku, samo što poslije zalijete mlijekom. Čekaj da vidim, sad još malo. Kažu, koliko putera toliko brašna, 1:1. Evo ga, dosta je ovo. Ovo možda sam malo preterala, a dobro je. Nije. Aman je to. Možeš ti biti srce, pa meni ovaj mlijeko dodati. Hoću kako ne.
Viš kad sad. Oho, plivaš Ivana, plivaš, idemo. Idemo, idemo. Akcija, akcija. Bravo. Opala. Što ja volim miris instant luk. Ja, to mi je... Ne mogu ti opisati kako to volim. Još malo ću mlijeka. Ja inače ovo odok radim, ja ovo nemam pojma, napravite onako po kuharski. Evo da. I ja čak volim da je malo riječi. Ja ovaj... Daj da vidimo ovaj paradajčić. To možete ljudi onaj... sos za pizzu koristiti, možete ovako, možete svježi paradajz, možete što imate. A ako ništa drugo, onaj koncentrat od paradajza može i on. Ha? Ho, ho, ho. Tako. Ho, ho, ho. Ti snimaj tu, a ja ću odavde da tražim. Ja snimam sa svih strana, Ivana, sve ja to snimam. Čekaj, da ne... Šta tražiš? Da neću cintu bavacit. Aaaa, no, muskata. Ja samo da ja vidim di mi je ona. Ja obožavam ovo... E, ja mislim da možeš slobodno ti slonit sreću Maja ovdje ovaj bešamel da ti ne uvati na ovu ladu. Neće, samo da ja ovo... Aj, ovo ti je šporet, udri me lopatom. To... Ovako, ovako. Jej, luk još malo je gotov. Znači, dodala sam sol biber i sad dodam malo, sa muškatom morate paziti, ovaj, kaže da nije dobro kada ga puno staviš. Malo, pa sve pa umjereno, najbolje kada je sve umjereno. Znači, raje bešamel koji je gotov. Ti si na ovaj dinstane luknak sad sasula taj paradajz. Da. A koš bazilika, ja mislim da imaš. Hoću, svega ću ja toga dodati, ali... A, pa vidi, našla se ti pravo, a? Malo ćemo origano. Malo. To će biti pravo, ali sam gledajte ljudi, a? Sve vi koji volite vegetarijansku kuhinju, super klopa, a? Ko voli, a? I ovo ispada ko... Ispada. I daj ti meni reći sad koliko je draga taj tvoj sos ukuavac. Dok sam bati ključet. Znači malo, a? Jer on je gotov, ali ja ga volim uvijek ovako još malo, znaš. Još zero, a? Da, jel ovo... Ili ako kupite onaj, u biti ako i god, ja još dodam malo... Imaš one gotove, kao već sa bazilikumom i... Ali ja opet narežem malo luka i šta ja znam, nekako mi... Malo ga doradiš, a? Pa jako ono, pravim se kuharica luka. Ljudi, ovo je super, ja neću jest, jer ovo je... Kako nećeš probat moji lazanja? Neću sreću, ne smijem. Ne smijem, ako počnem jest, onda pojedu, ja to sve moram sčuvat. Al, ne sumnjam, ni najmanje da će valjat, mora valjat. Što moj Bobo kaže, ne kuvaš kutlaču. Ko je to rekao? Ti. Ja. Ovo mi sad više ne treba, ovo ćemo vratit. I u kojoj ćeš staviti poprišto, a ja ovo ne veliko, ja? Ovo je veliko. A, kontam, dobro. Evo, samo malo odmastite, da ne bude poslije. Da ne bude belaja, a? Evo, ja to ovako, da ne prljam četkicu. Vidite koji sam ja tudum. Koji si ti izumitelj, a? Znaš kako, u onu četkicu onda, ja nju moram 20 puta isprat u... Mogla bi još malo, a? Iš. Neće njoj bit ništa, ne skirej s tim i ona da prvi put pravi. Evo, ovdje ćemo baciti ovo. Znaš šta je ovdje jedino zemljato? Što uprljaš suđave da te glava zaboli? Ne, ima već ovaj, opravit ću ja suđe ljudko da je važno. Neko kuva, neko pere. Ajde. I to vam tako ide. Je li bacao ključ? Evo ga bacao. Aman je to sad. Ovo ću ja sad samo ovako ovdje premjestit. A, i onda odmah ovdje počneš, a? Da. Da sam znala da ću to danas radit, ovaj... Napravila bi se drugačije pripremu, jel? Pa napravila bi... A ne, ja inače i patliđane pečem. Jesi probavala ti ovaj paradajz sos? Ćemo probati? Dobar je. Pa, ja inače i ovo na maslinovom ulju pržim, ovo. Pa možeš. Jel ja volim maso? Ti pravo kak ti voliš. Čak, treba malo šećera. Tu je to neki, nemoj ništa više pretim. To je gotovo bude, tako da...
Koja je to organizacija, a? Ma ja. Koja je to organizacija, moja draga? To. Iako sam ulaz jedin, a? Neka bolje ti da ima više, naš, bolje će ti upiti što ima vezi. Dobro. Bolje ću zavljati ove otpadke. E sad. Ovako, znači vi to... Znači ljudi, patličani su bili nasoljeni i... Da, da pustite taj sok svoj, jel? Aha. Ja mislim da je... Je. Je, je. Dobro, vruće je. Je. Ajde. Nije najvrelije, ali je ovako... Dobro je, tvrči, tvrči to. Znači i umačete u brašno i... Mi njega još crpaju, znači još jedan broj. Može, može, slobodno na sedmicu ti staviti. Evo te patak. E, baš moraš uprijeti. Ne, ne, na plus, na plus, e. Ok. Čekaj da ove mali ste. E, mora ti još jedan mali. Bolje ti je polako, da ti bude uredno, naš. Ti ako hoćeš, ako... kad imaš ovih patliđana će ostat, pa ti ako to možeš jesti. Neću, neću. Hvala, ali neću. Čuvam se. Jeo sam nešto drugo, nešto, ali to neću. Nije, ne, da nije dobro, ja to mogu sam pojesti sve, ali ne, jednostavno... Malo ti se ko full čuvam, pa onda... Hej, ljudi. Crče patliđanje, a? Crče, crče. Bože moj. A, pripreme, jel? Ema, najgore je ovo čudo. Nego, ajmo ovako, još jednom iz početka. Imamo ovdje, znači, bešamel. Imamo umak od paradajza. Da. Imamo... E, ja uvijek sad... Evo vić. E, aj ti meni zlato tamo, ovako ostane ovdje uz vrata, pa da ja teba lijepo vidim, a? Da ćemo moći tako izvesti. A tamo ga obrisaj. Jesi ga ukakel, a? Jaj. Dobro, obrisat ću ga na novo. Šta ima veseti? Nego da mi vidimo. Da ja to stavljam uvijek i dole malo. Malo da zasafti, jel? Tako je. Mogu li ovo ustati, a? Smijetiš, Bogo, neće. Nećeš. Nego da mi to vidimo. Pa malo bešamela, ja čistom kaškom. Šta ima ove svijetno stupno? To možete i vi isto. To se svijetno stupno sve pomiješati. Ja bešamela ne stavljam nikad između listova puno. Ovo je meni okej. Okay. Ja bar. Sad ne znam. E, i sira se uzela. Nisi još da dodam? E, nisam, ajde. Ovo je baš jelo za siroljupce. Ovako, jedan mali, jedan mali. Ljudi, bili vi ovoga mogli, šta vi kažete na ovo, a? E sad, ja stavljam između sira. Samo ti, Ivana, sira, metni. Ivana, ovo je sira. Ivana je veliki siroljubac. Sad ćemo opet malo ovoga. Inače, neko ne stavlja, ali ja volim staviti da toga bude sira. Neka ba, ajde, šta ima vezi? Malo ovoga. Bešamela stavljam jako malo. E sad. Kako ovako sam, sad moram ovako. Pa kako god ti hoćeš, ba Ivana, kada je to važno. Pa znaš, ono koliko... Kakav ti to laki imaš, a? Šuti tamo, znam da će me žene odmah kritikovat. Zašto, što? Ne mogu se namjestit nikako. To. Dobro će to biti, Ivana. Nema tu greške, to... Još pogotovo imaš gotove ove kore. Znači, možete i vi istom kaškom, nemojte džabe. Ma kakve to ima veze?
džabe meljat. Sve sto u stomaku, ovaj. Sve sto u stomaku, dobro stiri. Pomiješat, nikakve to veze nema. I opet, znači, proces ponavljaš. Da. Dok ne potrošiš materijal, jel, dok ne bude puna tepsija, jel? Pa tako je, da, dok ne potrošite materijal. Da, da mi to vidimo. Ah, kako mirišu ljudi, patlidžani. Mogu vam reda, baš lijepo mirišu. Bici. Ja sira volim da toga ima. Koliko će to biti? Na 3-4 karta, a? Pa 3-4, da, toliko imam, jer ja sam bila ubijeđena da je puna kutija. Ja otvorim ono 8 komada, ali nema veze, ljudi. A ne, već mogu one biti i tanje. A bit će one neće one biti baš tanke. Neće, neće, puno jedan red popuni, naš. Koliko imaš još listu? Ima? Imam još za dva, eto. Oh, ne, ti možda morati ni stati. Neće, ne potroši se. Neću ni bešamel možda potrošiti. U krkače ja to sve. Ma ne, pa što ostane, ostav, nema veze, ne moraš ti njega na silu. Sve će to Ivana ukrkati, jao, imala sam jednog kolegu, on je znao toliko dobre lazanje napraviti. Kako sam su ovo, Massimo, kako ono je bio? Ne, ne, ne mislim na Massima, mislim na Zlatka. A. Evo, ovako ću, a? Če mi sad falit, a? Šta ima veze, zadnji red napraviš sa sirom, samo šta? Sir i ovi umaci i dobro. Kada je važno. Samo hoću ti i sira malo dodati, a? Ne, ne, dosta je ovo. I? Evo još ova dva. I tamo. Ovako. I dosta će to i biti. Tamo? I ostat meni još. A ime nisam ovdje sir. A dobro. Ajde, ko da to ko konta, ajde. Malo ovoga, malo onoga i... Evo, stavit ću malo više sad. O, to. Znači, da. Bravo. Ovako, ljudi. I tamo imam bešamela za kraj. Biće sve, par excellence. I ovo imaš još te dvije šajbe. Znaš šta njih napravo? Stavit ću ja još. Pokidaj naš, pa tako da na 4 bude naš. Ovo dvoje. Koje dvoje? Pa ti liđa neka zlava, znaš, pokidaš i onda dobiješ 4 šajbe. Kontaš? Ako ti malo ga rasporediš i dobro. Dobro sti, je taman ono što sam pojela. Pa moraš se, znaš, znaš, sve je to super. Znači još ovo gore. Ma javo, i malo. Čekaj, morat ću još malo sira. Hajte ljudi, na lazanje. Čekaj, ukoru što mi se uvatilo da je šokim. Hajte, oladio sam još. Evo ljudi moji, ja se nadam da će vam se lazanje svidjet. Znači, brzo i fino. Sad si mi pojeo tu šajbu. Sad malo dosko sam umiljaš ako još još staviš to bešamela i tomate, ne? I su sve. I ja ću sve potrošiti. Čekaj. I sad nemate puno suđa, mislim ja to odmah perem sve. Gaj. Ja to perem odmah sve odjednom, znači da mi ne ostaje. I šta kažeš? Idemo na pečenje. Koliko 180, je? Ja ću probat na pol sata pa ću... Ali neće moći biti pol sata, ne bi rekao. Neće, ja mislim čak i sada će trebat, ali... Ajmo ljudi, presjek da vam pokažem. Evo vidite, znači što vam tako izgleda presjek. Evo ga, i znači rekli smo 180, pola sata, pa vidit ćemo, vjerojatno je trebat više. Vidjet ćemo, da, koliko. Ubacivaj i vidimo se na probira, ve. Eto, meni je ljudi ostalo još ovo. Najslađi dio posla, a? Da. To Ivana... Koliko ima sati, jesi gledao ovaj koliko... E, nisam, da ti budem iskren. Sat je trenutno... 15.51 ljudi. Znači, oko 40 minuta, eto nek bude do 15.51, znači do pola 5. Do pola 5 pa ćemo vidjeti, znaš kao. Pa ćemo vidjeti, da. Ko naslice? Ti je mi onaj. Eto ljudi, mi dok vamo...
dok se jedan video snima, jedan se obrađuje, sve znači ide, produkcija. Ljudi! Ajde, ocijenite. Ajde sad recite da ne valja i... Ko kaj da ne valja, bit će bilo ove, gledajte bilo. Bit će bilo ja. Gledajte ovo, a šta vi kažete na to, evo, mrak. Dobro, bome Ivana. Mogu sudat i... Ne mereš više, pa to. Što se udavalo, udavalo. Gotovo je, što se udavalo, udavalo. Hoćeš da malo ladne, pa da onda sjećemo ili... Ajde plus 10 minuta. Ajde, da. Malo se urednije sjeći, noš. More. Znači, ljudi, prošlo je 15 minuta. Evo, iskreno pričajući, ja i Čača da ovo jedemo, ovo nas dvojica deremo. Sam popola po dužini. Ali, pošto Iva papa, Iva ne može baš toliko, ona će ipak malo manje. A? Hajde da vidimo šta smo napravili. Što ti tome raduješ, što je čudo jedno što ti voliš lazanje. Ivana obožava, znači ljudi ovaj lasanje, vidite ovo što se razvlači. Baš su i kompaktne i lijepe, ti imaš mjeru, ti tu znaš lijepo što. Joj, vidio, čekaj, ovo je od mog komada, vam polazi. Aha. Da vidimo. Evo ljudi. Znači, ljudi, lasanjice sa patlidžanima su tu, čekaj da to ovako odmaknem, da to ovako. Dobro, još su one, evo možda ti je bolje ovdje presjek raditi. Gledajte ovo, gledajte ovo. Jao. Možda ti je tamo bolje presjek. Jao. U ovome. Jao. Vidite ljudi. Au. Joj. A ćeš probat? Hoću. Hajde. Hajde, da ti prvo, hajde. Meni draže da ti, pa da ti odmah kažeš ili valja ili ne valja. Čuj to. Ovo da ono sigurno sam evo jaš mali, sam će još ići, jer znaš šta ako ja tu položim. Da mi ovo, pokupujem ovaj sir sa... Čekaj, ajte. Ne, vidi ovako sam evo namotaj ovaj sir na moj. Pa da šta si uzao sir? Pa jebi ga, evo uzmi šta valja. Evo ti, ajte, ovako. Evo ti ovaj komad. Jebote. Jebote, Šaban. Ja sam oduševljena. Čekaj. Iako bi možda malkice slanije da su, a? Ma dobro, bolje malo nesla, već prisla. Koji Italijani? Nemaju mi pojma. Dobra. Jao, vidi ovo. Hajde, ajde. Odmah, da ti vadim. Neću, ne smij. Stvarno je dobro i ukusno i sočno, ne smijem Ivana, draga. Ljudi, eto, lasanjice su uspjele. Ovo je tvoje ruku dijelo. Jebi ga. Ovaj, ljudi, lasanjice su uspjele i stvarno sve ovo, što vidite. Šta da vam kažem, ako vam se sviđa, eto, probajte pravit. Vjerujem da je dosta vas i pravilo, definitivno, ali... I zapratite Ivu za više recepata. Da, evo. Dobre, stvarno su dobre. Stvarno? Jesu. Eto ljudi, ako su vam se svidio recept, pravit ću ja i opet nešto drugo. Eta, vi pišite šta da pravim, ali nemojte mi sad tamo neki... Neki karafejke, a? Iva, coki, raju i papaj. Ajmo. Ljudi, svako dobro, pretplatite se ako niste i uživajte. Ćao, dragi naši.